Nezapamćene poplave koje su odnele najmanje 15 života obeležile su sredinu prethodne nedelje u Atini. Samo dva dana ranije, potpuno drugačija slika i raspoloženje. Prestonica Grčke slavila je maraton i maratonce. Za ekonomiju ove balkanske zemlje to znači dobit od 30 miliona evra, ali i način da se sačuva tradicija, da se hiljade ljudi angažuje na organizaciji i da se ugoste ljude iz više od 40 zemalja sveta. Novembarske kiše su sačekale da Atinski maraton završi ovogodišnju priču, da pokaže zašto je jedini autentični na svetu. Na maratonskom polju, gde su pre više od 2500 godina Atinjani pobedili Persijance, vetar se igrao sa krošnjama skoro zrelih maslina. Umetnici su dočarali legendarnu bitku. Na sredini polja je upaljen plamen, koji su današnji trkači kao štafetu preneli do starta. Dan kasnije, oko 4000 autobusa je vozilo trkače do startne linije. Autentičan je ovaj maraton, iako je Filipidis trčao oko 34,5 kilometra, a ne kao današnji maratonci, 42 kilometra 195 metara. Toliko je pre 35 godina trčala Rosa Mota iz Portugalije i pobedila na prvom ženskom maratonu na evropskom prvenstvu, ali se Atina ne zaboravlja. Maraton je maraton svuda u svetu, ali ovde pre 35 godina za mene je sve počelo. Osvojila sam prvo zlato. Danas sam bila mnogo srećna kada sam videla toliko ljudi na startu. I ta činjenica što je autentični, velika promocija trke i grada, pomoć države, uticali su da od 2000 učesnika pre 12 godina, sada na maratonskoj i pratećim trkama bude više od 50.000 ljudi. Atinski maraton je izuzetno važan za Grčku. Kada govorimo o ekonomiji, dobit od maratona veće od 30 miliona evra. Pričamo o novcu, jer znate kroz kakvu krizu prolazi Grčka. Posle Filipidesa, Grci su imali i Spiridona Luisa, pobednika prvih olimpijskih igara 1896. godine, koji je na sredini trke popio vino i pojeo jaja, proglašen za junaka Grčke, a od kralja je tražio i dobio zaprežna kola sa magarcem kako bi lakše mogao da obavlja posao vodonoše. Luisa su dočekali na stadionu u Panatinaiki, kao i sada sve koji su završili trku. Ovacije su dobili i Kenijci, koji su zvanični pobednici, i on, koji je uspeo da ostvari svoj san. Kao i nekoliko stotina trkača rekreativaca iz Srbije koji su bili učesnici trke. Liniju cilja prošao je i naš prijatelj Slobodan Jotić, o kome smo nekoliko puta govorili kao o heroju. Jer do pre dve godine teško je i hodao zbog multiple skleroze. U Atini je istrčao drugi maraton, posle onog beogradskog. Nije mu bilo lako. Na 31. kilometru objavio je na društvenim mrežama. Ovde ima brda za 10 maratona. Neverovatno, ljudi su tokom čitave trke, znači nebitno da li su to bili brzi trkači ili mi, da tako kažem, sporiji trkači, gledoci, publika, građani Atine su izašli u velikom broju i aplaudirali svakome, svakome ponosno. I to je nešto stvarno fascinantno i upravo zbog toga je ovaj maraton autentičan. Našli smo se sat vremena posle trke na Sintagmi, dok je bila smena straže i padao prvi sumrak. U Atini, koja se spremala za novembarsku kišu, gde je po legendi antički junak izustio Niki ili pobeda, posle čega se srušio i ubrzo preminuo. I sa ponosom smo govorili o Beogradskom maratonu, koji postoji tri decenije i o kome sve više ljudi u svetu zna. U ostalom, Rosa Mota, iako će uskoro imati 60 godina, ne odbija priču o trenzima i novom istrčanom maratonu. Možda ću istrčati još neki maraton, možda u vašoj zemlji, jer volim da treniram, volim i atmosferu oko trke, a kod vas je neverovatna. Toliko prijatelja imam u Srbiji. Pa vidimo se na startu u Beogradu.